svim IDEA, Roda i Mercator prodavnicama možete naći sve što poželite. A u našoj velikoj nagradnoj igri mi vam želimo mnogo sreće. I zato kupite makar jedan Vredno je zajedno artikal, a to može biti Alpsko mleko. Kod sa računa pošaljite SMS-om na 4272 i samo u ovoj nedelji osvojite jedan od 100 bicikala. IDEA, Roda i Mercator vam ispunjavaju praznične želje.